O, zdravo narode, kako ste, šta ima? Evo, ja sam dobro. U ovom klipu ćemo izvesti jedan mađioničarski trip. U ovom klipu ćemo izvesti jedan mađioničarski trik koji nimalo nije lagan. O čemu se tu radi? Znači, prije svega treba da imate velika mude, ili što bi ljudi rekli mošnice. Druga stvar koja vam treba je nevidljiva žica. I da, dobro se čulo, ne morate prema taj klip unazad, nevidljiva žica. Sad poželjno bi bilo da budete brzi ili jaki, sad šta vam više odgovara. Jer možete dobiti teške povrede glave, ruku, nogu, mogu vam rebra slomiti, možda i tako. Pa ajde da pređemo na stvar. A kakva je to magija bila bez magičnih riječi? Ajde sad ponavljaj za mnom. Abrakadabra. Abrakadabra. Čiribu, čiriba. Čiribu, čiriba. Magarac sam ja. A? Magarac sam ja. Šta kažeš? Ponovi, neće djelati magiju. Jesi. Da izvadimo žicu. Evo, znači to je ta nevidljiva žica. Vidiš, nevidljiva žica. Jesi je vidio? Nisam. Dobro je. Sad ćemo provući kroz jedno uvo. Evo, malo rafimo. Evo žica. Sad slušaj. Ti uhvati od na desnu stranu. Vidiš gdje? Uhvati. Držiš. Jel držiš? Držim. Sad kad ja kažem povuci je jako. Jel može? Trgni tamo. Jel može? Ja, ajde. Ajmo. 3, 4, sad. Čučmaru jedan. Kao što vidite, prošao sam bez težih povreda. Nadam se da vam se svidio ovaj trik. Tako da lajkujte, šerujte i subscribeujte.